Reggie, dostignuće otključeno. Lele, Baki, gde su mi maniri? Predstavljanje! Zovite me Deadpool. Rimuje se sa baš full. Pre-cool, ain't no fully. Najbolji sam u onome što radim. Idemo dalje. Na misiji sam da nađem tajno skrovište Taskmastera. Veliki šef zove njonjare. I ništa, ali ništa ne sme da mi stane na put. Šta, kao hrpa mačeva u tvojim leđima? Nemam ja mačeve u svojim... Bljak, idem da bacim peglu. To će ostaviti trag. O, ček, neće. Brzo se regenerišem. Ja! Izvinite me dok izvučem ove čačkalice iz kičme i polomim par noseva.